Fudbaleri novosadske mladosti GAT ne znaju za pobedu u prethodne dve utakmice. Na domaćem terenu su u prošlom kolu poraženi od ekipe Beogradskog Partizana i to pogotkom u poslednjim sekundama. Pružili su dobru igru, ali šanse nisu pretvorili u golove. Trenutno imaju 4 osvojena boda i gostuju timu TSC-a koji još nema pobedu kao domaćin ove sezone. Jedna kvalitetna ekipa, ali isto tako i mi imamo naš određen kvalitet koji smo pokazali od prethodna dva kola, iako nismo uzeli bodove, ali po meni u prethodne dve utakmice smo zaslužili minimum da uzmemo 3 ili 4 boda. Tako da ja se nadam da će nam se negde u narednom periodu vratiti to. Šef stručnog štaba novosadske mladosti GAT Aleksandar Linta se osvrnuo na prethodnih nekoliko dana koji su bili teški za njegov tim, s obzirom da su morali fizički i psihički da se oporave od poraza na domaćem terenu. Za utakmicu protiv TSC-a u sastavu Novosađana neće biti Srđan Dimitrov, ali se u ekipu vraća Mile Savković. Svakog protivnika respektujemo, naročito ovako ozbiljnog protivnika, ali mi uvek gledamo isključivo samo u nas i vodimo računa o nama. I bez obzira što je utakmica teška i gostovanje teško, mi ćemo se truditi da budemo hrabri i da iz te neke hrabre igre dođemo do nekih bodova koje smo možda zaslužili i u nekom ranijem periodu. Utakmica između TSC-a i Novosadske mladosti GAC igra u nedelju sa početkom od 18 časova u Bačkoj Topoli.